Dođite da nas posetite u subotu 13. u 14. časova, bit će održana aukcija slika naših lokalnih umetnika koji su učestvovali na sadašnjim i prethodnim slikarskim kolonima. Možete ovde da trenutno imamo izložene slike, možete pogledati pa posetite nas. Bićemo zahvalni. Sredstva iz koja sakupimo biće uplaćena na račun opštinske organizacije invalida rada. Kotizacija ranije se ne treba uplatiti, ništa, samo dođite i posetite nas i pogledajte šta imamo da vam ponudimo, odnosno da li će vam se nešto dopasti.